sa bebicom. Bebica meni kaže da namerno priča sa njim iz razloga što ne može da veruje da ne pita za Željka. On uopšte juče nije pitao Nenada za Željka. Ja sam nekoliko puta naglasila kad je sedao sa nama. Rekla sam kao u smislu da pitaj Nenada. Da, pa pitaj za Željka. Šta ga pitaš? Gde živi, u kotežu ili u kojoj ulici ili neke te banalnosti? On je pokazao totalno nezainteresovanje za Željka. Ti dalje možeš da dokučiš otkud to i... Mogu, da je loš čovjek. Šta je razlog? Kako je moguće? Da je loš čovjek, da nema nikakvu emociju kao što je rekao. I jednostavno pomirila sam se sa tim. Više ne plačem, ne hvatam na patetiku. Apsolutno nisam ni hvatala, ali jednostavno svaka moja suza za takvim i potenciranje bilo kakvog odnosa je hvatanje na patetiku. Tako da ta priča me uopšte ne zanima. Nisam ni prva. Na patetiku, ti si majka tog deteta i žena koja je povređena i koja se sama bori uz pomoć svoje porodice. Ni prva ni poslednja, Darko. Ni prva ni poslednja. Možda je tako i bolje. Možda je tako i bolje nego ja da razmišljam kad on ode, ako Ivan dođe da vidi Željka, kako će se obhoditi prema njemu i ostalo, i sa onom ludačom da mi šetaju dete i ostalo. Ko zna zašto je tako bolje? Ali eto, bebica tu koji se maksimalno posvetio Željku i Željko ga voli, to smo videli i to je jako lepo čuti. I daj, da sam te pitam, eto, kad već govorimo o toj povezanosti bebice i onog Željka, da sam te pitam, da li bebica, znaš da je bilo priče o tome da li on viđa svoju decu i kako može, na primjer, da se toliko veže za tvoje dete, a kao svoje, navodno, zapostavio ili zanemario? Viđao je napolju posle realitija da... Sad pre nego što ste ušli. Da, izgradio je odnose sa bivšom suprugom. Epo su. Isplatio je sve što treba da isplati, alimentacije, apsolutno sve. Nisu to neke alimentacije, bila 4 mjeseca. Koliko je, od kako se odjavio iz te firme, danas moj ćerkici rođendan, pa je zaplakao ispred baba i meni je žao što jednostavno nije danas sa njima. Ćerkice su mu preslatke i... Si ih upoznala? Jes, nisam. Videla sam ih samo na slici. Pa dobro, vi ćete... Njihova majka ne dozvoljava da ih upoznam, a možda je tako i bolje za malo decu da... Dobro, ukoliko pokažete da vam je veza stabilna i prava i opstanete, pa Bože zdravlja, u nekom trenutku će sigurno doći do toga. Ja bih voljela. Miljana, šta ti kažem? Pamet u glavu, to ti stalno pričam, i pamet, i srce, i sve nekako treba da se sluša, nekad ovo više, nekad ovo drugo, pa ćemo vidjeti šta će se sve dešavati. Pa, Darko, iskreno da ti kažem, od ove priče koja je bila nema apsolutno ništa. Neće se ništa dešavati i neću apsolutno da pravim više budalo od sebe kao što sam rekla. Miljana, odo smo sada... A svi znaju, Darko, i ti znaš, i svi znaju da on mene samo iskorištava. Jedino osoba koja mi misli loše bi mogla da kaže da on mene voli. Svi znaju šta je pričao u letno selu, šta je pričao pred tim čovekom Gerom, šta je radio dok sam ja slikao dupe ženi i napisao Zolander, dok sam se ja borila za život. Zvao me u 4:20 ujutro. Verovatno na drogiran i mrtav pijan. I o kakvoj ljubavi mi pričamo? Da zoveš neko ko je u bolnici u 4:20, da mu kažeš kako se brineš za njega. Pa na što to liči, Darko? Ne znam šta ti kažeš. Pa znaš mi odlično. Ti bi mi rekao da smo nasamo isto ovo što ja tebi govorim, ali jednostavno ti si voditelj. Da, tako je. Pokazat će vreme. Idem ja sad, Miljana, u Zadruzi je postalo malo tesno. Tu si ti, tu je Zola, tu je Bebica, tu je Ivan Marinković, tu je Daniel Višić. Meni ne preostaje ništa drugo nego se pokupim i da odem. Darkić na aparatima. Ajde, Darkić. Pazi polako, vidimo se. Ovo je bila Miljana. Vraćam se, došli ste kod tebe. Ovo je tek zagrevanje. Čekaju vas super intervju i super priče iz Ikabara ove noći.